četvrti epizodi, evo nas četvrti ljudi. Dalje pokušamo nađemo Dexa i Dutkita. Ne vjerujem da su nam opet pobjegli. Ništa, idemo onda tamo gore na high ground, pa ćemo tamo da ih... Ali kako sam znao da su bili ovdje, to mi je najgore. Znam. Tu su oni, vjerovatno i nas vide. A su se zaštikali negdje na pošteno. Ništa, ajde pensi gore. Nemaju ni bow, što je dobro, pucali bi možda. A sad mi je glupo kad smo ovdje gore, ako ih vidimo, dok mi siđemo, no, neće već pobići. To nam je isto, znači čekali su nas da idemo uzeti taj ground i pokušali su pobići. Daljih, ne. Ma ko zna gdje su sad oni otišli? Server lag. Prvo malo, da. Evo ti raw chicken da stavi. Inače, ja se izvinjam što ni ja, ni im instruktor ne pričamo. Pa dobro, male... sada to malo se skoncentrišem, moram. Da stvarno nakon zeznuto baš. Okej, Dex i Dutke su low. Sad samo njih dvojica, ostali su ono. Zašto laga, server? Lol. A daj, ne moram je sad. Jesi tu? Da, da, okej, ti si tu isto. Wow. Meni onako, meni nalog je baš onako opušteno, ali... Kako su nam pobjegli? A da smo pogodili bovom, možda bi uspjeli da skinemo neke dva srca, jedno, dva. Nemaju Ridgena, jedan je 3 srce, jedan 4. Što si išdje idemo prema 0-0? Ajde, doću ti idemo na 0-0. Gdje je, tačno? Ovam, ajde, prati me, samo da uzmem ovaj call. Ajde, uzmi i... Ajme. Ali na 0-0 ćemo naći ovaj, možemo naći ovog Joleta i Creeper, kada oni nam ne trebaju sad. Ništa, ajde, ovdje ćemo ići. Ovdje ćemo se zadržati malo. Ajde, ajde ovdje. Gdje si? Evo me tu, north. Samo se pusti dole, malo. Vidiš li me? Evo tu iza tebe. Gdje, brat? Ispod. Na drugoj strani. Evo me, iza. Aha, vidim te. O, neko se healo je to. A, neko izgubio heal to stvari. Znači, da mi je, da imamo ba dvojica po još jedan gapu, bio bi siguran da idem na neku. To. Ali ovako sad samo možemo bovom. Da bežimo, bovom i da bežimo. Ajde idemo na ovu stranu tamo. Aj. Smo blizu, mislim da... blizu 0-0, da. Prati me, idem. Dino se regenerisao do kraja, do 12. Znači imaju gapu. Nismo blizu opet, kako vidim. Kako su... ne, mora... aha, vuda, ovako. Idi tako, tuda.
E, kod onog sela, Da, da, kod onog da, da, sela, da, no, da, no. da. Jo, i tu, tu je onaj dungeon. Pa se nadamo da niko nije pokupio ništa Evo iz ga! dungeona. Shoot! Shift! Shift! Oko, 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 stani. Dig, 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 dig. Shoot. Jel u selu? Da. Kod kućice, ide, ide. Ko je on? Mamer. Aha. Čekaj, stani, stani. Koliko ni health imaju? Opasno sam. Sam shiftaj, sam shiftaj. Shiftaj, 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 buraz. A otiši, otiši su on u dungeon, ajmo, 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 nemoj, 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 nemoj. Samo shiftaj. Idu na nekog. Neki je lik, half, half diamond. Moramo. A? Half diamond je lik. Evo, vada. Ajde, ajmo, idem, idem, idem. Sad ili nikad. Reki, sad ne mogu da siđem dole, fuck. Jao, promašio sam vodu, ej. Oh my bože. Jo, pao sam u pećinu, ne! Ja idem. Nemoj, jo, fuck, ja idem. Shit. Mamer, pa. A, čekaj, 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 mene, molim te, stani. Shit. Tri. Gde si, gde si, gde si, gde si? Idem lik iza leđa. E si, gde, gde si Help, help, Dino, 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 Dino. Ajde, ka selo kreni negde. Ne mogu. Gde si otišao sad, ne? Ajde, selo, selo sam, selo sam. A, vidim te, vidim te, vidim te. Pogodio sam ga, pogodio sam ga, a juri ga, juri ga sad, juri ga! Još su dva tim, desno. Drži ga, drži ga, drži ga, drži ga sad. Sada ili nikad, ajde. Jak, jak. Evo ga, pogodim bovom, au! Pasi. Fuck. Mano, treba mi gepl, treba mi gepl, treba mi gepl. Nemam, nemam, imam tri srca sam. Boja si gepl? Da. Dva pa, srca. Pa, gotovi smo. Bježi, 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 bježi. Bježi, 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 shit. Ja sam mrtav, fuck. Fuck, oh, bježi, bježi. Aj, jel imaš strele, imaš strele, pomogaj, ne. Pomogaj, jel? Ne, hajde, sam se pen, sam se pen, imamo snowballs. Ne. Ne. Koliko mu je srca ostala? A fuck. Čekaj, Dim, da ćeš ti uspjeti nešto da uradiš, stani. I što mi krivo sad, ja. Jel ide za mnom? E, čekaj, ne znam gde si. A to jest, ne, neću u gostima, ide, nije fair. Da. Ništa, good game, my friend. Ajde, brate, dobro smo igrali, ovaj. I eto, ljudi, ovo je, iz moje perspektive, bila prvi epizod, ovaj, Spektar Ljuješcija. Ajde, uspjet ćeš ovdje Ajde, vidimo se. Ajde, brate, vidimo se, ajde. User disconnected from your channel. Ljudi, ostali smo sami. Ništa, pokušat ćemo. Barem nešto. Mada nema šanse, bukvalno. I on je lov, znači, dobro nije. Nismo ništa mogli, bukvalno. Tako da, to je to. Teammate nam je pognuo, tako da, dobra sezona, bukvalno. Neć, znači, da se žalim. Sezona je ono, perfect. Tako da, ostalo nas je, znači, Dex, Rocky, Dutke su... Oba dvojica, ostala, znači, likovi koje smo česali, ali, okej. Okay. Pokušat ću ovdje, znači, barem nešto da kraftam ili da uzmem gore high ground. Vidjet ću. Ali, okej, okay, bukvalno se nismo snašli dobro. Nisam ja bio ni pomogao, bukvalno. Tako da, loše, loše odigrano. Ali okej. Okay. Muamer isto pognuo, znači imamo tu... Jarlox, Dino i ja smo bez tima.
Tako da vidjet ćemo. Znam da ima, znači, baš sad dobro stekedovanih igrača, ali... Ok. Bukvalno je loše bilo odigrano, ali vidjet ćemo sada šta će da bude. Da su imali, znači, Gapple još jedan, to bi bilo dobro. George je full, Ducky je full, tako da ono. Vidjet ćemo, probat ćemo nešto, znači, makar malo. Pokušali smo se uključiti u fight, ali nije uspjelo. Ok, nije nikoga ovdje, tako da... Ova epizoda još nije završila, tako da... Vidjet ćemo. Come on, ajde još nešto. LOL Dex je, znači, bukvalno poginuo od Creepera. Znači, Creeper mu je... Ok, tu je border. Tu je border. Tako da, mi smo jedno i pol srce, znači, bukvalno... Ne znam šta bi mogli. Sad idemo na najgore mjesto, tako da... Ono, vidjet ćemo. Treba nam, znači, sada bukvalno i torčijeva i sve da bi se izvukli makar malo. Ok. Ok, Ducky. Ne, kako ovo? Lol. Oba dvojica su bukvalno pogledali. Ja sam jedno srce i ne znam kako ću. Ne znam bukvalno kako ću uspjeti. Ali, okej. Okay. Potrućemo se radi epizode. Tako da, ono, vidjet ćemo. Okej, okay, ovdje je neko već bio koliko vidim. Ok, skeleton, ništa. Ne diramo ga. Jedno srce, ljudi moji, jedno srce. 2, 4, 6, ok. Kuđemo nekako u top 5, bit će dobro. Pošto smo ovako low. Ok, ne znam da li ima išta ovdje. Će da provjeri G. Ne znam. Ne možemo nigdje, bukvalno. Ostali smo sami. Ok, ljudi, znači opet smo blizu spona. Ali ne znam stvarno šta bi mogao, znači bukvalno. Nemam ni strijela, nemam ništa. Moram paziti bukvalno pola srca. Pola srca nam je ostalo, znači bukvalno to je jedan Katniss i GG. Vidjet ćemo šta će da bude od ovoga, sam da ne naiđemo ni nekoga ko je ovdje najjači. Ja sam, znači, najslabiji. Tri lika su različita bez tima i jedan je tim samo ostao koji su opet low. George i Dutke su najveći. Tako da, vidjet ćemo. Giu treba još malo golda za još jedan gapple. A da. Nevjerojatno, ali pokušat ćemo, znači, potrućemo se barem malo. Tako da vidjet ćemo. Creeper, sklan sa mene, molim te.
Sam nam, znači, ljudi, treba jedan jedini cave. Blizu smo bordera opet. I bukvalno... Ne znam. Nemamo ni gap ili ništa. Strijele smo potrošili sve na Dinu, koji je umro također. Ok, vidjet ćemo. Potrućemo se, znači, ljudi. Moji, barem nešto za vas da uradimo. Ali, ne znam. Bukvalno ne znam ništa da više pričam, pošto sam ostao bez teammate na naj, hajde kažem, na najgluplji skoro način. Ali, ok. Treba nam malo flintova za strijela još, tako da vidjet ćemo. Da li možemo ovdje kraftati na brzinu? Ja mislim da možemo. Ok. Koliko imamo? 24 strijele. Ajde, ok, probat ćemo. Normalno da ćemo probati, znači, bukvalno, ok, ušli smo u top 5. Ušli smo u top 5 igrača, tako da, ne znam, bukvalno, uči šta da radim, pošto je sad noć, bukvalno, i ako zapadnem na ove timere, bit će loše. A da, bukvalno onako ne mogu nikako dobiti golda, vjerovatno. Da, ovdje smo, ja mislim, nas dvojica bili. Ok, border se šrinka, što nije dobro. Hrane moramo ispeći, oh my god, puno toga treba da se radi sada u ovom malom vremenskom periodu. Ali okej, ajde, riskirat ćemo, znači moramo kraftati. Koliko vidim, nema ni... Nema, znači, vjerojatno su svi na 0-0. Ali, okej, ne znam šta bi mogli raditi. Oh my god, lol. Ko je? Prepao me, znači, ovaj chicken. Znači, ne znam. George, Dutke, Joli, Kriperko i G. Ok, borde nam je blizu. Epizoda još nije valjda završila koliko vidim. Gdje je ovaj? Skelly. Bukvalno sam Skellya čuo. I ono. Ok, to je to, ljudi moji, od ove epizode. Ulazimo u sljedeću.